sutra u podne je otvaranje izložbe, tad će u holu škole na nekakav skroman način biti prikazano to što su deca uradila, a uradili su zaista, zaista puno, puno toga i naš program je bio osmišljen veoma ambiciozno, to tek sad vidim, zato što deca nekako jedva dočekaju priliku da izraze to što je njihov svet tehnikom koju oni žele. Naš plan je bio u ponedeljak radimo mobile, u utorak radimo lutke, u sredu radimo maske sveta. Dakle, mi smo tako analitički nekako, opet kažem, preambiciozno uradile ozbiljne skice tih radionica, da bi nam se u ponedeljak pojavio toliki broj dece da je sve odmah palo u vodu. Dakle, naš sistem je morao da se rekonstruiše i da se promeni stvarno s tim što deca žele. Vidite i sami da je atmosfera veoma živa, da oni uživaju, da imaju skoro pa potpunu slobodu, osim dela kad treba da, naravno, pospreme materijal sa sobom. Pitali ste njih, verujem da su rekli to što misle i da vam je sve jasno. Mi smo prvi put ove godine u stvari imali zimsku aktivnost, obično smo aktivni preko leta, ali se pokazalo da ćemo morati da smislimo nešto malo zbiljnije. Puno dece Pirota je zainteresovano za kreativni rad, ima zaista mnogo, mnogo dece sa kojom tek treba da se radi, ne samo na polju likovne umetnosti, već mislim da su to onako šire darovite mlade ličnosti. Koliko polaznika, zaista velika gužva ovde kod vas danas? Pa obično mi pustimo neki spisak da se deca upišu da imaju evidenciju, ove godine to nismo uradili, ali onako odokativno mi se čini da ih ima 40. Ne dolaze svi u isto vreme i ne odlaze, ali prođe ih sigurno toliko kroz našu učionicu. Limit je bio 20, to je naš zahtev bio, ali mi je bilo i neprijatno da vraćamo ljude i da kažemo da zagasnili ste malo.